I kao po starom našem pravilu, Moto Auto Pirat servis i još jedna uzbudljiva dogodovština. Pogledajte, premijerno na kanalu Samostalni jahač predstavljamo vam malu diverziju XG600. Ha ha ha. Pogledajte kako to izgleda. Majstere, šta smo ustanovili? Kako je ovo peglo od motora? Kako ga dečak ubio? Nije dečak, tu kriv ništa. Fabrikant. On je vozio, on samo vozio. Mi kao deca uvek ono pogledamo koliko juri, 220. Tako uvek može više. Evo, proverimo zazor ventila. U isto vreme da proverimo izupričenje. Čuveno. Evo ga ventilčić, ako možete da ga vidite, sad malo nezgodno ovde. To su brege. I šta smo došli do zaključka? Majstori su tu radili. Kažu, štelovali karburatore, štelo ventile. Usisne ventile dobri, ali izduvni napeti. Tako vam je, tako vam je to kad vi idete kod ono mifteta i mufteta, ono da vam uradi to. Uzem vam pare, a ne uradi ništa. I kod žileta. Da. Gle, u stvari do ventila, ono, karburatori su mu dobri, nema, kod Yamaha je to dinosaurus, to ne može, evo, ovi difuzori dobri. Sjebali su karburatori, izgleda. Jer jesu. Pa čačkali, razvaljivali. Jer su sjebane membrane, posebno. Sad ćemo da vidimo. Dobro, akumulator, dobar. Inače, ovo je mala XJ-era, kao ona moja, samo mala. Evo, recimo, jedan mali uporedni test. Vidite, kod ovog malog XJ-a, on ima prenos na lanac. A sad ćete vidjeti kod mene. Uočit ćete da se radi ono istoj vrsti motora, samo što je ova 650, znači za 50 kubika veća, ima kardanski prenos, koji je po mom mišljenju veoma, veoma ono zahvalan, jer nema šta da menjate lance i lančanike, samo ulje sa 90 i teraj, brate. Sad dok vaš omiljeni majstor Dragan se maje ovde oko ovih ventila i bregova, da vidimo karburatore. Evo su karburatori. Inače, ako niste znali, ja sam specijalista za karburatore. Doktorirao sam na mom motoru. Inače, ovi su nešto manji za par milimetra, tako da ne može to da se sad buđi s ovog na onaj, sa ovog na ovaj. A drugo, tvoji su kikini, a to su Mikuni karburatori. A koji su bolji? Mikuni ili kikini? Pa sad, koji voliš? O, ja moje ne bi menio nikada na sve. Ovi se greju uljem. Ovde ulazi ulje, podgrejava i ovde se vrati natrag u motor. Da? Da. To znači da može da se vozi i zimi, ovo? To znači da. Šta su poboljšali sa time? Što greju šoljicu za gorivo s uljem? Pa da ne zaledi. Taj fazu, pa da je može benzin da zaledi. Pa može. Znači, pravljena ova XG600, pravljena za sovjetsko tržište. A šta je brat Japanac? Šta ti je brat Japanac sve predvidio? No, vratimo se ovom problemu. Verovatno vam je interesantno da vidite kako to master čačka. Svi do jednog izduvni ventili napad. A on je više puta bio kod tog istog majstora. Kod nekog. I onda drugar Gremium je odlučio da ipak dotera svoj motor, a vidite, to je ekipa Black 7. Znači, odlučio da dođe kod vašeg omiljenog majstora Dragana. Nemoj bajza, poslaće ti. Čuti. Ah, mi smo otvoreni za saradnju sa svim moto organizacijama, zar ne, Dragane? Mi smo i pro-ruski i pro-američki orijentisani. Da, i pro-nemački. I pro-evropski. Ma dobri su i ovi kineski motoklubovi. I pro-japanski i kineski. Mi smo pro. Pro. Loto. Pro, brate. Ja, rezervoar vata sigurno ima 16 litara. Pa tako, vi ste kao moja, samo malo manje. Pa da. Jeste videli Draganovu Yamahu? Niste. Sad ćete da vidite. Evo je XG900 diverzija. 900-tica. I ona je ono, da imamo odmah koliko juri, 240, i ovaj motor je savršeno napravljen sa kardanskim prenosom,
što po meni izuzetno dobro. Vidite ovde čep, ima i ovde čep, vidite ovaj ovde šraf, tu se sipa ulje, sa 90 i rokaj. Yamaha, Yamaha, Yamaha. Da vidimo sada. Prvi problem. Šta majstor radi ovde, vidite ovaj šraf. Ovo je ovde štrafić, evo ako mogu da pokažem prstom. To je španer lanca. Španer lanca. Jer su svi ventili napeti pa je glupo sada se mučim. Da svaki posebno štelem. Evo da, cvrcnulo. To je dobar znak. Pa nešto je puklo. To je dobar znak. A što je najgore, najgore je da vam ja dam, da vam ja dam jedan koristan savjet. Ako idete od majstora do majstora i svako vam čačka po motoru, bilo po autu ili već. Jeste. Znači, posle dođete kod majstora koji treba to, neće niko to da se vaća, to svi. Znaš ovo, 100 majstora, kila motor. Tako je. I ovaj... I nađi tog jednog koji ne zna. Pa nek radi, nek dok ne nauči. Pusti ga, nek se muči, nek... Nek doktorira na tvom motoru i... E, posle kad ti završi, ali tako reklamaciju, samo dođeš i ostaviš motor. Znači, ako tražite majstora, raspitajte se njegov dosije, da li je kao mali, ono, tata ga terao da vuče, ono, polosovine, da ono, odmašćuje one masne delove sa traktora. Pitaj ga koja mu je prva igračka bila. Da. Ako kaže, imao sam u tom, nema ništa od automobila. Kakav automobil? I još jedna sam... Nego imao sam staru sponu, tata bacio, ja uzeo, pa napravio menjač, pa smo nekako razred seli i uzeli sta dva stara točka, jednu polugu, jednu letvu i ovamo uzeli menjač i vozili i stari volan od piće. Još jedna mala začkoljica. Pravi mehaničar, voli da popije, ali ne pali cigare. Znači, koliko ja znam, nijedan pravi majstor ne pali cigare. Pa ne znam koliko ti majstora znaš. Znam tebe i pokojnog Tureta Bureta, a vi niste pušači, a vrhunski majstori. Evo, ni svećice. Dve ove, dve one, dve Denso, a dve NGK. Moje zove da meni unutraš, na polje kako su izjedene. Ko mifte. Evo. Kaže, brate, dođeš mi 50 evra. Zašta, brate? Si zamenio svećice, si zamenio ulje, si uradio nešto. Ovo je nov diktum stigao, a? To je za ovu Honda? Nije. Nije. Za Honda treba da stigne. Uskoro. Evo, pogledajte. Mislim, krajnje neozbiljno, a hoćete da se vozite. Pa mislim, motor vam je kao žena, brate. Ako ne pružiš malo ljubavi, neš jebate. Može jel tako? Tako je. Nema. Možeš samo da mrljaviš. Ona kaže, razbijaš me, razbijaš me. Ma lažete. A misli na drugu. Da. E, tako i jamu. Tako ti motor. Ti zacepiš gas, ona dimi pozadi. I kod ondo. I kaže, al me odvrćeš, al me zavrćeš. Ma zavrćeš ti, džoku. A kurac, nema. Dajmo ode šta sad, vratimo se mi ome što interesuje naše prave drugare motoriste koji hoće da... E, pitao jedan gledalac kako, kako da postane naš drugi član. Kako da postane drugi član? Da. Pa mora se druži s nama. E, si čuo što ti rekao majstor? Jedno jagnje, jedno praginje, jedno jagnje, jedno prase, 10 gajbi piva. 100 evra za boje. 100 evra. I još 100 evra na sve to. A ostalo ćemo mi da ti rešimo sve. Evo, ostalo ćemo mi da ti rešimo, da. Pa, brate, misliš da je meni lako? Pogled. Ali u to je uračunato, ono, sve. Održavanje redovno. Da. Mesečno održavanje motora godišnje, tehnički pregled i to sve. Da. E! Ja sada Kina. Izbacio, ja sutra na vode tu po Noveluja. Hoće dođe sutra? Da. Ja sada idem, pa će ozove mene, ovom pruzu idem. Dobro. Ja sada nema otru. A idi, vozi. A uku, gotova? Nije gotova. A uku, uju, ja padam dole tu gotova. A ulje? Da, tu me mesto. A uku, po nove ulje, ja sutra vozim tu, pacim. Aha, evo, 5 minuta samo da... Vidite kako je majstor dobar. Svestre. Sve obuhvatan. Sve kakav. Gde majstor? Taki sam ti ja. Taki sam ti ja, ko mene u selo nema... Ćemo da pozdravimo nekog u Kini. Kina, pozdrav, Bruce Lee.
Jet Li. Evo, to je ta legenda o kome sam ti pričao. Sad mu to razvrćeš da skineš te... Sad skinem bregu. A lanac bregaste. Pa skinuo sam španac. El dobar, jeste? To dobro, nisam čuo da zvrči. Inače... Ali previše tiho radila. Znači, moto ne može ni previše tiho da radi. Čim se ništa ne čuje zvrcka i zvrcka, znači tu nešto napeto. Ja, sve da je labavije nego da je napeto. Jel tako? Tako. Evo, koristan savjet za buduće mehaničare. Aj, aj mi, ljubitelji motociklizma, nas to ne zanima. Naš je samo da zavrćemo gas. Ali vidiš, mehaničari, budući mehaničari, da znate kad sastavljate i kad su upuštate u te poslove, a ne odete kod Dželet u gospođince da vam zameni regler, on vam iščupa celu električnu instalaciju i seče motor na pola, ispeskira i ostane tako 5 godina u gajbici. Evo ga. Znači ovo sve, približavamo se bregaste. Sve smo bliže. Sve bliže i bliže istini. Sve smo bliže rupi, izgleda će ti uskoro zaglavit. Sve smo bliže istini. Ispadim čaurica. Evo. Tako je, da. Tamo hvatite ovde. Up. Sa dva, s dve ruke. Treba izvući to. Sve milimetarski. Japanac je precizan u milimetar. Tako je, baš je precizan. Samo treba... Evo ja ću malo da se odmaknem, da ne smeta majstoru. Samo treba... Mislim, ja sam isto znatiželjan kao i vi. Evo ovde nas je sad. Sad bi ja tu zabio glavu, da, evo, pogledajte kako to je interesantno. A? Kao da ste u garaži s nama. Wow! Majster je nervozan, mušterija dolazi za 2 dana, a motor još nije gotov. Imao problem sa bregastom. Ups, evo ga, našao sam ga. E, vidiš taj samo, vidi. Op, samo je to bio problem. Samo ta jedna. Kaki su bregovi? Ja, bregovi su dobri. Bregast je u redu. Pa Japanac, nema to. A i mala brega, sviš, tanka, lepa, simpatična. Ona je bušna, viš, je olakšana. Rasterećena. I bregić. Dobro, očuvan, znači. Interesant. Jedino što majstori nisu znali to da sastave kako treba. A šta ću da? Kina. Kina! Kina! Ma, Kina je to. Eto ga ono ovdje. A, dobal auto. Tu ne valja. A. Tatin, ovamo ne red. A, 4 HS. Ti tu sada ima silice, nema. Ima. Ima sve, Kina, za Bruce Lee-a sve. Komisija nas. Eto, dok motor tamo čeka, evo, majstor i naš drugar Kina, Bruce Lee. Ajme, kako i ne radi. Aj upali svetlo, aj upali svetlo. Ne smiješ da mu kažeš pali svetlo, upali svetlo. Ovo, gasi, gasi. Gasi, gasi, gasi. Ne valja. Ne valja. Znači, u toku je sada karburator, da pogledamo šta je s karburatorom. Defektaža karburatora. Koliko ima goriva, sad kad mu cediš, ono sad iscurilo se. Koliko staje goriva to? Vidiš, litre i litre.
Samo na krevoraču ja možda ozite. Tu mene, a? Pa pokvarili dečaci, moto. U toku je zamjena sijalice. Ma da doteraš ti one kineske motore da mi tu teramo. Da prodajemo i da vozimo. Ima mnogo lepa ovo moto. Skupo. Skupo? Ma šta bre, ovdje ste se kod nas u Srbiji obogatili svi, a? Kolika ti je plata? Srbija oko jeftinije. A uku, a u ladi puno skupo. A uku, tu, nutra, tu, sve skupo. Kina oko skupo, ladi sve jeftinije. Evo ga, evo ga, pali ko mina. Eh, da se mi vratimo. Uzeli smo 500 dinara. Za brata Kina. Če stignu poreznici, uzem si 500 dinara, nije neka lova, ali nama znači. I ovi šrafovi mu nisu rigina. Vidite. Znači, ovi šrafovi na karburatorima, ako probate sa ovim običnim šrafcigerom, možda se desi da oblajznete ovo od. Zato je preporučljivo da se koristi ova mala gedora sa ovim specijalnim nastavkom šrafcigera, koji je oštar, precizan. I imate zakon poluge da lepo to ošrafite. Kapirate? Eh, onda uzmete taj šrafciger i samo vrv, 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 ko pištolje. Vrv, vrv, vrv. Evo, sad pratite ovo. Sutra će vam trebati, ako ne znate motor da sredite, makar karburator možete da servisirate. Ali ako i to ne znate, bolje ne pipajte. Ni kuni kejn. Ko to prelazi? Našče šaram. Ali ne pušta stalno, ne pušta samo kaj hladno pusti ulje. Vidite, ovo je malo složeniji karburator. Znači termodavač za ulje. Da, zato što tu može se desiti da zaledi. Wow, evo ovo što smo čekali svo vreme. Srce karburatora. Ovo je. Sjebaš? A? To je skrivili plok. Pa čini mi se da ovo topljeno, a? Mhm. Evo, puklo, brate. Puklo, braćela. Ovi ostali su u redu. Evo, prijatelju, sigurno ćeš gledati ovaj videoklip. Znam, on to već zna. A, pa može nešto lemilicom. Lemilicu. Je li ostala šulajina lemilicu? Uh-huh. Da, da vidimo membrane, a? Da, brate, stoje ovako. Ovo sada majstor studira. Razmislit će još pola sata i onda će pristupiti rešavanju problema. Ove diktunge, to skidano, otvarano, stavljano silikona. Vidiš, ono kao na autopsiji kada ono uzmu leš pa ono utvrde. Karburatori su skidani pre jedno oko mjesec dana. Stavljan je crveni silikon. Posle toga crni. Posle toga crni. Nestručnim rukovanjem neko je slomio ovaj ovdje plovak, kao što vidite. Znači... A ovo za javu 350 košta 20 evra plovak. A za ovo pitaj Boga koliko košta. Pitaj Boga. Pitaj Mileta, ono na Tošinom bunaru. On će ti najbolje kazati. Ako ne znate ko je Mile, to vam je čuvena radionica, Biker House. Mile, reklamiram ti firmu, dođeš mi 4 litre ulja i filter za Yamahu moju. Eh,
Vidi kako su oni to kretenski ono, smislili, sve plastika, ovo. Ti si rekao da su dobri? Pa, deluju moderno, ali ja sam više old school varijanta. Aluminijum i gvožđe. Da, bom. Da, bom. Nismo litili karboša, nema ništa. Disney, ovo i to. I to ti. Sada da imamo membrane na što liče. Membranite? Ovdje sve u redu. Sve to u redu, samo treba da se to našta treba. Ventili i ovo. Tebe. Nije za tebe, ti kažeš u redu, doviđenja, prijatno, ako hoćeš da kupiš, kupiš od nas, nemaš licitacije, aj sad ti, probaj nešto. Banda. Pa banda bre, Surčinska, razumiš? No, čuti bre, ne pričaj, čuti, snimam ne pričaj, karburator. Kaži, jebo te. Evo ga Jerry, jebo vam, Jerry. Luđak. Ona je bio ništak, ja sam bio luđak. Još uvijek si luđak. I ostav, da. Što kažemo za membrane? Membrane su dobre, ima malo prljavštine, ovdje vidite. Znači, vidite. Zapušteno to, zapušteno. Pa karburator mora bude čist, perete vi vašu strelicu, ono, posle snoše, ne. Ne, tako i karburator. Tako i karburator, rale. I kad navata neku, ono, pošast. Pečurku. Pečurku, onda posle se pita što ne da radi. Kako ne da moji prijatelji, vidite, skroz neozbiljno. Skoro sam razočaran u ovo motociklističko društvo koje dolazi za nama. Ne, ovo, ne znam, gori ste od mene kad sam ja bio mlađani motorist. Dok sam terao, ne znam da li sam pričao. Ja, pokažem Jerryjev motor, moj motor. Evo još jedna jama, ovo je danas dan Yamahe. Evo, 32 godine i radi kao sad, švajcarski. Evo, i ova Yamaha ima kardanski prenos. Slična je kao moja, samo što isto 900, ali nije diverzija. Isto kao ova, ovo je diverzija, a ovo je obična XJ-era 900. Nije diverzija, pa piše diverzija. Nije, ovo je obična XJ, stara. Stara, tamo 85. godina. Matora. Kako provjeriti da li karburatori prilivaju? Evo, jedan mali dosetljivi trik. Malo paljene žice ovdje, vidite. Čuvena dizalica oliva. Postavimo rezervor u gornju mrtvu tačku. Sprovedemo infuziono crevo do karburatora. Pustimo gorivo i ostavimo celu noć da to napaja s gorivom kao infuzija. Ako karburatori propiške, ne valja. Nije dobro. Onda je 100 evra plus. Ako ne propiške, onda je stvar rešena. Eto, toliko za sad. Vidimo se. Prijatno, Jerry, otvori pivo da sašijemo jedno. Da. I to, samo zaječarac. Čekajte, sam ovdje pokažem. Pazi kako otvaraš da ne ispadne pivo. A, ne može da ispadne, jedino u moja usta da upadne. Nema razbacivanja. Skupa su vremena došla. Izvolite, mladina, gospodina. Aj pa da mi nazrejem. Ajde, 100 godina. Nije nama do pijenja, nama do čukanja. Da. Aj, Jerry. Živjeli. 100 godina. Ledeno. 100 godina. Eno, i naši junaci, i Dragan tamo radi. 100 godina života i 200 godina seksa. Malo li je na ovu skupoću? Ovo čudno vreme. Našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Ma ne spominji mi političare, bre, pa to. Preliva. Preliva. Šta je uzrok prelivanja? Ne zatvara ona iglica. Uzrok prelivanja je... Svećavio. Plova kad se digne, on treba zatvori iglicu.
To je kad uđe dovoljan nivo goriva. Jel vidite, nadri majstori, kako treba da se servisira karburator, a ne ono, čačkate, pojebete dečaku motor i posle... To ti je to, šta ću ti ja, to ti iz tog vremena. Još slometi plovak. Pa ma to ćeš lemilicu, ma da ja tebi da slomijem prst, pa ćeš ti to urgentno da rešiš. Da rešiš. Šta je to za tebe? Sad ono lepo vreme, vidi sunce, motor stoji ovde, kod majstora. Idi majstor da se vozi, šta ga briga. Pa je li tako? Pa je tako. Evo, Jerry nestrpljiv tamo, jedva čeka da upali motor svoj i da krenemo se vozi. Mislim, stvarno nema smisla, stvarno. Ali, izborit ćemo se i protiv ono loših majstora, protiv materijalnog sveta, protiv svih zlih ljudi. I kao što kaže naš duhovni vođa, Kale gospodar vremena, širimo ljubav, mrale! Kaže da ode viš na kumić i pušta. Tu? Neće tu lepo da... Znači ja rekao, 100 puta ovo skida i vraća i razjebe se orin gumica i... Mislim, to je nežan motor. Viš kako je... Svi ovi novi motori su nežno napravljeni. Kao nežni Dalibor. Evo ga, zamastili smo kameru. Sve u korist pregleda. Ili sad kako oštre slike. Kamera vam je mutna. Imate lošu rezoluciju. Kanite malo benzina i dobit ćete ovako predivnu oštru sliku HD. HDI. Ništa, to je to, sada se ostavi celu noć, da, a, ili već utvrđeno da prelijemo. Ne, sad ću vidimo, popravimo pa da ostavimo.